Ok, mislim da je vreme da pobedimo jednu particu onako, nisam 100 godine, znači ovako. Posto sam neaktivan u ovom Minecraftu, zato brate, ono, ne igram toliko dobro više kao nekad bio ovo, ja sam toliko spor brate, a pre brate, izlutam za 300 tinkice i ubijem ih i završio sam meč, dok sad za svo to vreme ne mogu izlutam dva česta brate. Ne mogu ozbiljno, mnogo sam postao spor. Zato što, ma ne igram aktivno i to je to, razumiš? No, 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 no. Ti bi do mene, znači. Ne! Sva sreća pa ja mogu da se vratim. Da ti se najebe majke. Koliko easy. Otišao mi miš bro, do drugu stranu stola koliko sam gurao da ga ubijem ono. Miša mislim sam gurao. Jebote, dan, šta sam im napravio. Bolje za njih da više ne igraju igricu nikad. Mrš jebem ti oca. Beži bro u pičku materinu. Ne želim da budem ono in the middle. Da vidimo. Ne, ne seri brate, ne. Jesi realan da nisi njega vidio, mene jesi? Ne, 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 ne! Uhuhuhuhu. Delik je, evo, evo ga. Koliko lako, majko mila. E, bio sam, kako se zove, iz prdnje nešto testirao, upalio program ono da mi snima i roknuo sam jedan game ovaj Skywarsa i kako se zove, desilo se nešto zanimljivo, ta ono, ću pustim da vidite, ali nisam upalio mikrofon, čisto testirao sam one quality videa i tako je ispalo jebika. Uzem ja ove stvari, polako baki, nigde ja ne žurim, jel ti žuriš negde, ne žuriš, ali vidim uzu si taj led, tako da ako planiraš da me ubiješ, ne preporučujem ti. Tebe ću kasnije idem prvog ovog zlatnog dečka ovde da ubijem. Kuku si glup, jebem te usta glupa. Jel ovaj, jel me... What the fuck? Koliko puta sam trebao da ga udarim da bi skontao on da ga ja bijem? Šta radi pa ovaj ovdje? Jao majko mila, jao kakvi igrači ima ovdje sve. Daj da ga časkom ubijem i ćao. Tako brati. Znači on se okrenuo bukvalno poslije treće strele. Ovaj lik ima sporije reflekse čak i od mene brati. A skonti da sam igrom aktivno brati. A ja ne igram aktivno, ja uđem samo kad snimam, inače ovako ne. Ja mislim da sam ja igrao aktivno. Ovi ljudi, niko nema šansu. Ma da, ma da, koji si ti kurac, ti si neki pro ovde. Ti si neki ovde, mamu ti jebe meto šta si.
nešto znate šta je činiti, bacajte lajkove i šerove i šta već tu ide. Zpo. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.